Građani Čačka danas su od 10 sati do podneva imali priliku da brzo i besplatno provere nivo šećera u svojoj krvi kako na redovnim pregledima u Domu zdravlja, tako i u prostorijama mesnih zajednica Košutnjak, 3. decembar i u Domu penzionera, gde je samo u prvom satu kontrolu obavilo preko 20 sugrađana, najčešće starijih, ali oni više nisu populacija koju diabet izrazito pogađa. Diabet to je bolest koja je u ekspanzi, 700.000 je ljudi u Srbiji od diabeta, zatim sve češće je kod mladih i zato je jako bitno upoznati naše građane šta je ta bolest i koje su posledice koje ona može da prouzrakuje. Kako ocenjuje Pajović, sve učestalija pojava diabeta kod mladih uzrokovana je pre svega nekvalitetnom ishranom i fizičkom neaktivnošću. Sve više je hrana, hrana se deca na ulici više, ulice, pekare i sve drugi način života i to je jedan od faktora koji su. Zatim, dolazi stres, dolazi sve drugo što prati u krajnjem slučaju ne samo diabet, nego i druge boliste. U Čačku je nekada postojao dispanzer za diabet, podsjetio je Pajović. Njegovo ponovno osnivanje ušlo je čak i u projekat Ministarstva zdravlja, ali je tokom realizacije došlo do proceduralnih zastoja. Sigurno, čim se ukažu uslovi za to, a to ne može biti samo, to nije ingerencija ni doma zdravlja, ni lokalne samouprave, jednostavno Ministarstva zdravlja, mi očekujemo da budemo u tom prvom paketu kada ćemo ponovo osnovati centar za, za diabetu. U direktan kontakt sa građanima i njihovo informisanje o diabetesu danas se uključio i Savet za zdravstvo Srpske napredne stranke, čiji su aktivisti delili letke sa uputstvima kako živeti sa diabetesom. Da li uopšte a, a, zadatak političkih partija da se ovim bave? Pa da vam kažem nešto, ovo, ovi ljudi koji vidite, to su u stvari aktivisti Srpske napredne stranke, ali su članovi Saveta za zdravlje Srpske napredne stranke. Koliko je meni poznato, uglavnom i političke stranke imaju savete svoje. Mislim da saveti za zdravlje i političkih stranaka treba da se bave ovakvom promocijom, a naravno u ovakvim akcijama su uključene i sve druge institucije, počevši od Zavoda za javno zdravlje. Evo, mislim, mi smo u saradnji sa primarnom zdravstvenom zaštitom, to je s Domom zdravlja, organizovali ovu akciju. Pošto nemamo dovoljno ljudstva, onda smo ovaj, naše aktiviste, znači to su lekari, medicinski tehničari i tako dalje, su se uključili da pomognu. U Čačku trenutno samo registrovanih osoba koje pate od diabetesa ima oko 6000, ali, kako kaže doktorka Dragutinović, pretpostavlja se da je veliki broj i onih koji imaju predispozicije da obole od diabeta ili već imaju povišen šećer, a da to ne znaju. Zbog toga, ne samo na Svetski dan borbe protiv ove bolesti, redovne kontrole za sve uzraste su najbolja prevencija.